Besna kao ris, Luka naveo Anu za najprivlačniju umesto Aneli, pa osetio njen gnev, šok. U toku ankete u Beloj kući učesnici danas biraju najlepšu žensku i mušku osobu. Sandra i Luka, kazala je Aneli. Ana, naravno i Đole, kralj, kazao je Luka. Jao, njemu je sve sprdnja, dodala je Aneli. Aleksandra je po mom mišljenju najlepša i najprivlačnija ovde. Munja je od muškaraca, kazao je Ivan. Najprivlačnije je ovde Sanja, a od muškaraca Stefan Karić, kazala je Dragana. Za mene je najprivlačnija osoba, to je moja žena. Što se tiče ove ankete, moj sin Peja je najlepši, kao i moja snajka Ena, kazao je Baki. Ena je najlepša, a što se tiče muškaraca, Mateja, rekao je Peja.